Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, vi gledate emisiju Otvoreni ekran. Još pre nekoliko decenija u Evropi se pojavio trend osnivanja zelenih stranaka, a politika tih zelenih stranaka pre svega je okrenuta, kada kažemo zelene stranke, nekako prva asocijacija jeste ekologija, jeste politika tih stranaka pre svega okrenuta ekologiji, ali i političkim slobodama, različitostima, socijalnoj pravdi, rodnoj ravnopravnosti, održivom razvoju i nenasilju. U kojoj meri je ovakva politika prepoznatljiva u Evropi, koliko se ona primila u Evropi, a u kojoj meri je politika zelenih prepoznatljiva u Srbiji? Evo, večeras razgovaramo sa predsjednikom Zelene stranke, gospodinom Goranom Čabradijem. Dobroveče i dobrodošli kod nas u emisiju. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Da. I hvala na pozivu. Evo odmah to pitanje. Da. U kojoj meri je prepoznatljivo? U kojoj meri je to prepoznatljivo kod nas? Ja mislim da... Koliko se to primilo? Prima se, imamo dobar plod i on ima priliku da buje i rasti. Mislim da nam se to događa. Poslednjih godina ova naša zelena stranka je mlada stranka, osnovana pre nešto više od 4 godine, od početnih 500-inak entuzijasta koji uglavnom nikada nisu bili u politici. I kako vam kažem, nismo mi ni razmišljali o tome, ići ćemo ovo, radit ćemo ovo, pa ćemo da vidimo ne znam kakva mesta i funkcije. Ja mislim, većina ljudi su realizovani u svojim životima i prosto da je to naš pokušaj da doprinesemo ovom društvu. Iako politiku vrlo često svi posmatram kao nešto prljavo, nešto što se koristi za lične interese, ja mislim da, tako sam i ja posmatrao decenijama i izbjegavao, a mislim da zajedno sa mojim kolegama da smo u nekom momentu shvatili da ili ćemo sa strane posmatrati i govoriti kako ništa ne valja, kako je sve loše, svi su isti, ili ćemo se uključiti i probati da pomognemo. U principu vrednosti koje Zelena stranka promoviše jesu vrednosti koje su na nekoliko nivoa različite. Vrlo često jedan kolega iz naše stranke citira Petru Kelly, to je jedna od čuvenih nemačkih prvih zelenih, koja je rekla, kad su je pitali da li su zeleni levo ili desno na političkoj mapi, ona je rekla, ne, zeleni su ispred ostalih, nisu ni levo ni desno. Ja mislim da i naše ideje ovde jesu ispred ostalih, mislim da to ljudi polako prepoznaju, znam da to opet sa druge strane nije sprint gde ćemo mi se pojaviti, biti na nekim izborima, uraditi 2 stvari ili 4 godine nešto raditi, nego da je to jedan maraton koji traje, gde ćete imati razne izazove, testira vas život, testira vas politika, da li se snalazite, pokušavaju da vas ometu, pokušavaju da vas kopiraju, uzimaju nam svakodnevno, vidim, ideje neke od najvećih stranaka u ovoj zemlji do nekih mnogo, mnogo manjih, ali kako vam kažem, to je sve život, mi pokušavamo da promovišemo ideje Zelene stranke, lepo je što ste nabrojali šta je to. Vrlo često, ja se na primer bavim jednim segmentom ekologije, to je otpad, upravljanje otpadom, reciklaža, ali volim da istaknem da zeleni nisu stranka koja skuplja otpadke ili mladi gorani koji treba sadi drveće. Ok, rade zeleni i na tome, ali zeleni bi trebali da promovišu jednu drugačiju politiku od onog što smo gledali kod nas prethodnih decenija, da promovišu regionalnu saradnju, to je jako važno, jer mi smo svi skloni da za sopstvene neke propuste okrivimo i prebacimo krivicu na naše komšije, kakvi god oni bili, kako god se prezivali, na to sam mislim, nekakvi god bili, a ne da pogledamo sebe u oči. Mi kažemo, pogledamo sebe prvo u oči, pogledamo šta mi kao društvo, šta svako od nas može da uradi da ovo bude bolje društvo, pa ćemo onda svi valjda bolje živjeti. Meni je, ja vrlo često kažem, cilj da ne gledam decu preko Skype-a za 10-20 godina i da se radujemo, uzmi diplomu i pali, nego da ta deca žive ovde u ovoj zemlji, u možda nekom drugom gradu ili u ovom regionu, ali da smo tu, prosto mi smo svi ovde tradicionalni i vezani za porodice više nego za panjaci. Ono što još jeste bitno za zelene je da zeleni promovišu i socijalna pitanja kao jako važna, prava ljudi su nam jako bitna, koje god prava da
mislimo i seksualna, koja su vrlo često sporna u ovom društvu, i ja se ne bojim da kažem vrlo često, mi kažu, nemoj spominjati, to nije popularno, nema veze, to mi moramo, ako hoćemo kao društvo napredujemo, da prihvatimo različitosti. Znači, ne možemo da se zatvorimo u svoje kaveze i da govorimo kako smo mi najbolji u svemu i samo moje razmišljanje najbolje, moramo prihvatimo i neko drugi i drugačiji. Pa čak i u seksualnom smislu. I da ne shvatamo da ugrožavamo njihove slobode ako smatramo da... Ja mislim da taj proces i počne u Srbiji. Ali, hoću vam kažem, mi kao zeleni bavimo se i tim. Mi kao zeleni bavimo se i pravima životinjama. Životinje imamo izuzetno jaku grupu kod nas koje se bave pravima životinja. Vrlo često forsiramo neke inicijative u društvu, u parlamentu, pošto sam ja i poslanik. Da, vi ste i narodni poslanik, to... O tom ćemo posebno, da. Znači, politika ne nasilja, to je politika zeleni. Nije zapali nekome kuću, uradi nešto loše. Pokušavam uvek da toleranciju, saradnju i u regionu i među sobom. Pretuci one koji su na paradi, gej paradi u... Da, ali kako vam kažem, nije lako, ali je lepo. Menjaš društvo, menjamo navike, napredujemo, vidimo to, i kada me pitate kako je to u Srbiji, ja ću vam reći da mislim da po tome, po ekspanziji tih nekih kvazi zelenih, meni je jasno da smo osvojili jedan dobar prostor i da to drugi znaju i da sad pokušavaju taj prostor da popune. Što je legitimno, mi ćemo podržati svakoga ko se iskreno bori i prepoznaje zelene ideje. Da, ovo što ste rekli, ima više tih zelenih strana. Da, i to je, kako vam kažem, ne plediramo mi da smo mi najbolji na svetu, najpametniji. Mislimo da će to prepoznati i ljudi u ovoj zemlji, a ako ne prepoznaju, znači nismo trebali to ni da radimo. Tako da, mi nismo napravili ovu stranku da bi smo živjeli od politike, nego da pomognemo nečim ovom društvu. Ako uspemo, pomognemo, ok. Ako ne uspemo, isto je u redu. Da. Vi ste narodni poslanik u Republičkoj skupštini. Ušli ste kao manjinska stranka. Tako je, da. Odlično ste me to pitali, pošto vrlo često kažu, a da, ali vi ste na prevaru. Nije prevara. Ono što ljudi ne znaju, iako se stalno govori, pa u Srbiji je previše političkih stranaka, u Srbiji je na stotine stranaka, pa da. Ali te stranke, nas, građane, ne koštaju ništa. Znate kad nas koštaju? Kad su u parlamentu. A kad je u parlamentu jedna stranka da ima Srbija sa 250 poslanika ili da u tom parlamentu Srbija ima 250 stranaka sa po jednim poslanikom, svakog od nas, i vas, i mene, i građane koji ovo gledaju, košta isto. Znači, to je podmetnuta priča da bi narod rekao, evo, puno je stranaka, puno je stranaka. S druge strane, šta su zakonodavci ove zemlje uradili, i to ne spočitavam ovoj vlasti, jer je to urađeno mnogo ranije kod prethodnih, ali kako vam kažem, ne vidim razliku, mislim da bi jedni i drugi opet isto uradili, oni su zatvorili sve načine normalne da se građani uključe u politiku. Vi sa jedne strane imate ustavom garantovana prava da se bavite i politički delate. A sa druge strane, nižim aktovima, zakonski, praktično vas onemoguće da se vi bavite politikom. Znate zašto? U našoj zemlji imate jednu apsurdnu stvar, da vam treba 10.000 potpisa da biste registrovali političku stranku. Pa zamislite sad to, da ne može neka grupa od 20 ljudi da donese jednu novu političku ideju u ovoj zemlji koja će nam svima biti dobra i na korist, nego mora da ih ima 10.000 i onda vam država kaže za svaki taj potpis koji ideš kod notara, platiš overu. Mi kada smo pre 4,5 godine shvatili da nam je dosta jednih i drugih, da 25 godina gledamo iste ljude ili slične ljude ili ljude iste koji okrenu politiku ili promenu stranku, mi smo shvatili, ajde mi nešto uradimo da ne bude samo da pričamo.
I kako ništa ne valja, kako ništa ne valja. I onda smo shvatili da nam tih 10.000 potpisa treba 50.000 eura. Recite mi, ko normalan ima 50.000 eura, a da nije ukrao, da mu nije neko dao, ako mu je dao, pa to da pravi, kako vam kažem, pa mi nismo hteli da budemo stranka na povocu nekih drugih ili stranaka ili tajkuna. Mi smo shvatili da nam je način da budemo u politici registrovane manjinske stranke, ili je to 10 puta manje. Ja se nadam, ova stranka, ja mislim, ja vrlo često kažem da je najbrže rastuća stranka. Mi smo, mene često moji saradnici kritikuju, zašto ljude odbijaš, govoriš im, neću te zaposliti, nemoj dolaziti u ovu stranku zbog posla. Zato što nam je bolje da imamo 1000 iskrenih ljudi koji veruju u neku ideju i u to da vredi radi da tvoja zemlja bude bolja, nego da imam 100.000 njih koji su tu i čekaju kada će ko biti zaposlen. Mi smo, kažem, najbrže rastuća stranka zato što nama dnevno, online se učlani ili u kancelarije koje imamo i u Novom Sadu i u Beogradu, ja se nadam uskoro i u Nišu, imamo još u nekim manjim mestima, u Pazovi, u Rumi, nama dnevno između 5 i 10 novih članova dođe. Znači ima takvih ljudi koji još uvek privlače ideja, a ne neka korist. Da, jeste. I to su uglavnom ljudi koje privlače ideje. Ja ne mogu svaki put da za svaku garantujem. Bude nekada prođe neko vreme pa se razočarate, ali i to je sve jedan proces. Rekao sam vam na početku, ovo je maraton, ušli smo u trčanju maraton, da popravimo našu zemlju, da uredimo neke stvari i ja se nadam da ćemo uspeti u tome. Eto. Koliko će trebati napora da se popravi ova zemlja, koji su to problemi i ovako koje vi targetirate kao najveće probleme? Ne znam, mini hidroelektrane derivacijnog tipa spominju, ja ne verujem u to da je rešenje da se skupi nas 200 i viknemo ua Vučiću, Vučić uradi ovo, pa to je, kako vam kažem, besmislice, ja poštujem napore svakoga koji je uključen i svako od nas na svoj način vidi kako može da se popravi stanje, ali ja mislim da je jedino postavka sistema tako da se ne događaju posledice koje su loše. A da sada gasimo požar jedan, pa drugi, pa treći, to je besmisleno. Mislim, nama se svede u Srbiji politika na to da galim u Avučiću ili galim u Ravučiću i to je to gde vas dele. Pa ne možete tako nas deliti. A problem stoji, ne rešava se. Problem stoji ili će ga neko ugasiti ili sad Vučić ili neko drugi i reći, evo, on je odličan, super. Ma nije, moramo postaviti sistem tako da nam ne beži 50.000 mladih ljudi svake godine obrazovanih beži odavde, to je kako vam kažem, suludo. Mislim, mi kao društvo odumiremo, ja bez obzira što sam zeleni, mislim da je to problem broj jedan. Bukvalno sam ubeđen da je najveći problem ove države taj problem. Odlaska ljudi, starenja ove nacije, nećemo imati radnika, procene su neke za 20-30 godina, 2050. da ćemo za 800.000 imati manje radne snage, ova zemlja koja već nema to. Pa kako vam kažemo, će sve biti u regionu zemljice koje služe tako da izvozi se prljava tehnologija, da budu na rubu bogatih zemalja kao neke deponije. Mislim da to ne treba da dođe neki Goran, Mirjana, Vučić ili kogod i kaže, e, to sad više ne može, treba naprimo sistem. Sistem koji rešava probleme. Nije to jednostavno, ali svako od nas je u nekom delu dobar, pa može da doprinese u tom delu da se popravi stanje. Znači, mi zeleni imamo neke predloge koji su vrlo konkretni u nekim oblastima koje su nama bliske. Mi se borimo za to. Mi smo, ako već pričamo o tome, malo pre sam spomenuo ove mini hidroelektrane, to je sad top tema broj jedan, a većina ljudi ne zna da sa ekološkog aspekta, sa aspekta uništavanja prirode, ta tema ne bi trebala da je među prvih 1000 tema. I to je sad jeres, mene će napadnu da kažu enoga, zelena stranka, ne, zelena stranka je shvatila važnost te teme, bavila se njime, ljudi koji su se borili za te reke. Evo, ja sam prošle nedelje sazvao konferenciju za novinare u parlamentu, u Skupštini, i gde su bili autentični predstavnici Stare planine, Saveza mesnih zajednica, kojima sam dao priliku da pred javnošću govore. Ali
tu nije ni u 100, a verovatno ni u 1000 top crnih tačaka ekoloških Srbije. Šta smo mi uradili kao zeleni? Nećemo da vodimo politiku da stanemo, napravimo miting, potapšemo ljude, kažemo, evo, a Vučiću reši problem, Vučiću, i to je super. Pa šta? Pa to je jedna od 800 planiranih, a to je, od tih 800 planiranih su jedan od 1000 drugih problema. Mi smo pre, ja mislim, 7-8 meseci, pre toga smo obilazili neke lokacije i doneli jedan set mera za koje mislimo da je trajno rešava taj problem inih hidroelektrana. Bukvalno u 5 tačaka smo predvideli i rekli, ovo je rešenje problema. Tako da ga ne zloupotrebljavaju ni investitori koji žele da zarade. Niko normalan, ni u jednom normalnom društvu, ne treba da se boji investitora koji žele da investiraju i zarade. Pravila moraju biti jasna. Ali isto tako ne treba da zloupotrebljavaju ni neki navodni borci za reke. Jer na taj način dolaze na televiziju, dobijaju neke promocije, prave neku svoju političku ili javnu nastupu. Ali nije bitno, pa to nije rešenje. Mi smo doneli 5 tačaka, rekli, država treba da uradi to, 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 to i to. Jedna od tih tačaka je, na primjer, vrlo zanimljivo, bilo verovatno ste čuli ili vaši gledalci, podneli smo u Skupštini inicijativu, tražili smo podršku od mojih kolega, poslanika, ostalih 249, da se vode Srbije zaštite Ustavom, po uzoru na Sloveniju. Naši pravni timovi su to obradili, gledali malo kako je u regionu, gledali slovenačke iskustva i dali predlog za izmenu Ustava. Da bi to bilo u parlamentu na dnevnom redu, trebalo je trećina poslanika podržiti. Ja sam bio ubeđen da neće to baš odmah da se dogodi, ali slušajući moje kolege u plenumu, u raspravama, oni svi govore, životna sredina je za nas važna. I predstavnici svih poslaničkih grupa, ali bukvalno svih, kada je tema životna sredina, vi njih da slušate, rekli bi, pa živimo u Švajcarskoj. Da. Znate koliko ih je potpisalo? Sa mnom koji sam podneo inicijativu, 13 od 250. E, toliko nam je važna životna sredina, tako da mi pred kamerama nešto lepo izjavimo, nama je životna sredina važna, da nešto pričamo i da ne kažem neki loši izraz o poglavlju 27, o nekim silnim milijardama, a da na kraju u praksi, kad treba nešto se uradi, ne uradi se. E, proti toga se borimo. Sad već kad ste spomenuli poglavlje i naravno sve ono što bi trebalo da ispunimo u ovom našem već dugom putovanju ka Evropi. Čitao sam izjavu... Gde smo mi tu, gospodine Čabradi, kad su evropski standardi? Hoćemo li mi to nekad ispuniti, sve to što... Ja mislim, mi treba pravimo naše standarde zbog nas, naravno koristimo iskustva razvijenih, a to je Evropa, i da pokušavamo da implementiramo ono što je dobro kod nas, na neki svoj autentičan način. Da ne moramo prosto da mi jesmo proevropska stranka, ali nismo evrofanatici, nismo Evropa, Evropa, Evropa. Znači, Srbija je moja zemlja i ja ne dozvoljam da je Šešelj veći patriot od mene, jer mlatara pištoljem i priča kako će ne znam gde pucati. Ako ja uzmem, uredim jednu fabriku za reciklažu, uredim jednu dobru oblast za ovu zemlju, izborim se za ministarstvo životne sredine, ja mislim je to danas veći patriotizam od onih galama, kako vam kažem, da ih ne nazovem kakvih. Zanimljivo je, na primjer, nedavno sam pročitao oko poglavlja 27 izjavu državnog sekretara, koji se opet kiti nekim zelenim temama i da je sa zelenima, neću da imenujem namerno, koji je prošle godine rekao, početkom godine, da će sigurno naredne godine do aprila i juna biti započeta pregovaračka pozicija u poglavlju 27. Gledajte, danas je, evo sad će... Ne samo otvaranje, nego i da se zatvori to poglavlje. Mislim, političari to vrlo često za neke kratkoročne potrebe lansiraju, pa onda za godinu dana ko se seti, seti. Evo, ja sam se toga setio i ako bude neka prilika ministarstva životne sredine, kada dođe u parlament, ja ću ih pitati. Ja mislim da što više nas koji nismo u politici bili decenijama, treba se uključi, da ne treba da čekamo nam drugi reše probleme, neka ljudi se uključuju, ne mora to ni biti ova stranka, ali eto moj apel na neki način da
probamo da tih 50.000 mladih ostaje ovde, mislim je to dugoročno dobro za nas. Da, to ste jako lepo rekli da je to da najveći problem, jeste problem i pijaća voda u Vojvodini. Moramo i to da spomenemo. Hoćemo Evropu, ne imamo, koliko kažu, da je 7 vodovoda samo ispravnih u Vojvodini, koliko mesta nema. Ali moram vam reći jednu drugu stvar. Ja sam pre sat vremena stigao, proveo sam ceo dan sa ljudima koji, ja mislim, su jedni od najugroženijih ljudi u ovoj državi. Ali ih nećete videti na mitinzima da ih neko spominje, nećete ih videti u političkim programima. Zašto? Zato što je tamo u pitanju par stotina kuća, nekoliko naselja Kolubarskog bazena. Ja sam danas tamo bio. To je bazen, znači, gde se iskopava ugalj za potrebe termoelektrane Kolubara, koja je trebala inače biti zatvorena. Ti ljudi, danas sam fotografisao, čak sam postavio na svom profilu, znači, vidite crni dim, eksperti koji ja nisam to nimao, evo, ba su bili sa mnom, su rekli, evo, elektrofilteri su isključeni. Ja kao, pa kako? Pa kaže, isključe, danas je tako temperatura, vremenski uslovi, oni to isključe. Sumpor dioksid u tonama se emituje u atmosferu, posle to pada, udišu građani. Tamo, danas su mi naveli primer, gospođa Vesna, prošle nedelje je sahranjeno jedno malo dete, 10 dana ranije jedan čovek, tamo verovatno od tih par stotine građana, ja pretpostavljam da je ogroman broj njih ima problem sa disajnim organima, respiratornim, jel, i da, ne smijem da izgovorim, ali bojim se da mi kao društvo imamo jako slabu empatiju za tuđe muke i da jako volimo da galamimo i sve rešavamo nekim parolama, a tamo vam par stotina ljudi živi u kućama na obroncima ovih provalija, pucaju im kuće, žive u prašini, udišu prašinu i nikoga nije briga. Ministarstvo energetike, gospodin Antić, meni je to paradigma ovoga gde mi živimo, je prošle 2018. godine, početku su valjda bili izbori u Beogradu, on je bio nosilac liste SPS-a za Beograd. Vodeći slogan mu je bio za zeleni Beograd, to je, ja mislim, kažem slobodno, ukrali su od nas, jer naša lista tada imala takav ili sličan slogan, jer su verovatno procenili da je to fancy, zanimljivo, ljudi vole. A dan ranije je potpisao u Kostolcu sa, mislim, Kinezima predugovor o otvaranju novog bloka termoelektrane Kostolac. Znači, kakav, šta ti u glavi imaš, i, mislim, možemo i da pretpostavljamo, ali kako možeš, čoveče, da prepodne si promoter najcrnje tehnologije u energetici uglja i promovišeš ulaganja neka od milijarde silnih u narednih godinama i onda sedneš u limuzinu, pređeš nazad 50 km do Beograda, izbori se u toku za grad Beograd i ti pričaš o zelenom Beogradu. E, kako vam kažem, ta jedna, da ne upotrebim jako težak izraz, ali mislim da je to loše. Znači, ako promovišiš ugalj, promovišiš ugalj, mi ćemo se boriti protiv njega, pokazati šta je loše, ali nemoj to raditi u jednom istom danu. I mislim da onda prosto dođemo u situaciju, većina ljudi kaže, ma dosta mi je, svi su isti. Evo, ja hoću kažem, nismo svi isti, verovatno ima još ljudi, ne samo u ovoj stranci, koji su iskreno veruju u te politike koju zastupaju. Ja apelujem stvarno na vaše gledaoce, uključite se, ne mora ni biti ova stranka, nemojte da dozvolimo da nam sa ovih 50.000 mladih dođe narednih decenija 100.000 mladih odlazi, jer za 20 godina neće imati ko da. Da, ali u poslednje vreme imamo taj problem da ljude manje zanima program stranke ili neka ideologija, da su više okrenuti. Pa vi imate apsurdnu situaciju da poslednjih decenija su se svi izmenjali, ili su menjali političke opcije, ili su menjali tabore iz jednog u drugu i prosto mi svi vidimo pa čemu to služi. Čemu program i čemu ideologija. Mislim, kad niko ne vjeruje. Apropo programa i ideologije, ja mislim da mi stojimo čvrsto iza tih naših stavova.
Ono što žao mi je danas, pošto sam sa puta, nisam poneo, imamo jedan dokument, ja mislim da je specifičan, bar na našoj političkoj sceni, mi smo ga nazvali Zeleni manifest, to je usvojeno na skupštini pre godinu i po dana Zelene stranke i mi smo tu 10 tačaka vrlo jasno definisali šta je osnov naše politike, kako Srbiju vidimo, čemu težimo. Mi naravno imamo program koji je sadržan u 100 tačaka, detaljno razrađeno, ali ovo je kao jedan krok i jedan siže svega toga kako Srbiju vidimo. Srbiju bez GMO-a, vode zaštićene ustavom, Srbiju koja radi na regionalnom pomirenju, Srbiju koja ne prodaje deci svake godine i štampa nove udžbenike, to je opet besmislica. Imamo puno tih tema, Srbiju koja neguje ženska prava, Srbiju koja brine o pravima životinja. Kod nas su sve te stvari na kraju se izvitopere, neko ih preuzme pa naopako predstavi. Ja se nadam da ćemo za par godina moći da pričamo i da će ova stranka već posle narednih izbora, kakvi god bili, da li mi još, moram napomenuti, ne znam da li ćemo. Da, pogledala sam na sat, ali za jedno 5 minuta ćemo uključiti gledalce, već kad ste spomenuli izbore, moramo da se svi zajedno danas setimo da je pre 19 godina, da su pre 19 godina održani izbori u Srbiji, zapravo, da, bila je tada još Srbija i Crna Gora, samo što Crnogorci baš nisu nešto učestvovali na tim izborima, kada je opozicija pobedila i kada je ovaj Milošević izgubio vlast i eto, podsjećamo se malo, neki bi rekli, osetili smo mali dah neke slobode, ili kako bi to Bulat Okudžava rekao, gutlja i slobode, šta je posle bilo, možda nekom drugom prilikom. Malo smo previše vode pili, pa malo i povraćamo. Pa smo se zagrsnuli, da, ili otišlo krivim putem, ali bili su to izbori, ljudi su tada izašli masovno na te izbore, sada nas očekuju novi izbori, 2020. Mnogo se govori o tim izborima, neke stranke opozicione zagovaraju bojkot. Kakav je vaš stav u ovom momentu prema izborima koji budu na proleće? Mi još nismo donosili odluku, evo, najotvorenije. Imamo različite mišljenja na svim nivoima stranke. Ja komuniciram i sa odborima i sa vrhom, sa predsjedništvom. Imamo jako, jako različite razmišljanja, ali iskreno kažem, nećemo ni žuriti. Ne vidim razloga da žurimo. Zašto bismo se mi sada opredeljivali? Moj lični odnos je da razumem ljude koji su ogorčeni i koji misle da je bojkot izbor. Bojkot izbora, dobar izbor. Da. Ali s druge strane, ja mislim da je u ovom momentu za nas, kako vam kažem, mi imamo naše teme koje nas interesuju i preuranjeno, zašto da se izjašnjamo. Verujte, ne znam, verujte, nije igranka, aha, izaći će sigurno, pa on sad to... Ne, ja ne znam, poštujem odluke koje ćemo doneti, ja ću voditi ovu stranku dok god je ona, dok i članovi misle da ja to mogu da radim, ali i dok god je ona stranka koja neguje te temelje zelenih vrednosti koje smo utkali kad smo je pravili. I odluka o ovim izborima ili ne, nemamo je. Znači, ne mogu ništa reći, neću ni da kažem, vidjet ćemo, zavisi nam od ovoga, od onoga. Ja najiskrenije ne vidim neku veliku razliku u zadnjih, poslednjih 20 godina u izbornim uslovima, svi šta menjalo. Vidim želju i jednih i drugih ovih velikih takozvanih političkih elita da minorizuju sve ostalo što nije kod njih i da je to i ranije se radilo i sad se radi i u tom smislu ne vidim potrebu. Evo, vidite opozicija koja je prvo tražila ostavku predsjednika Vučića, pa je onda ne znam šta, pa Maje Gojković, pa ne znam, evo, pa su potpisali sporazum s narodom, što, ajde, mislim, razumem kao jedan lep marketing, ali, mislim, koji narod i gde i koga si pitao. Pre par nedelja su valjda doneli odluku, centralni deo tog tima, da bojkotuju. Juče sam pročitao vest da, eto, ipak možda neće bojkotovati ako budu izbori pomereni pola godine.
Pa, kako vam kažem, ova zelena stranka nije ni u jednom bloku, ni u drugom. Pokušavamo da napravimo nešto novo, da pokažemo da politika može biti drugačija i, evo, iskreno kažem, neću da se pecam na te njihove jednih i drugih mamce. Da. Kada dođe vreme, mi ćemo se izjasniti, najiskrenije vam kažem, ja čak lično nisam siguran da li je dobro izaći na izbore, ali moji saradnici misle da jeste, tako da, ne znam, ne, još mi je rano da. Bilo što je. Još izbori nisu ni raspisani, tako. Ali da. Mislim, ja ne vidim u 20 godina šta se promenilo, koji to birački spiskovi su dobri, a koji, a sad ovi nisu, i šta je to radio, šta se radi Vučić, što nije radio Tadić. Evo, najiskrenije kažem, evo, vi mi recite i ja ću kažem dobro. Onda. Dobro, evo ključit ćemo gledalci da vidimo šta oni kažu, ali naravno poštovani gledalci, pre svega večeras govorimo o zelenoj stranci i o svemu onome o čemu je do sad gospodin Čabradi govorio, zašto se zelena stranka zalaže. Naravno možete, kada se uključite, da možda neki svoj komentar date i o izborima ili bojkotu, ali hajte da se baš ne bavimo toliko tome, biće vremena u narednim mesecima. Ja mislim da ćemo se više baviti izborima i da li će biti promena nekih, neko se uključio, izgleda pa nije uspeo ništa, evo dajem vam mogućnost da ponovo pokušate, broj telefona 021-522-733 za sve one koji ne znaju, ali mislim da je malo oni koji redovno gledaju ovu emisiju zapamtili su ovaj broj telefona. Dok se neko ne uključi, mi smo u jednom momentu ipak spomenuli te vode i vodovode u Vojvodini, moramo nešto reći o tome, jer mislim da to jeste veliki problem u Vojvodini. Taj podatak mene iznenadio, ja sam znala za Zrenjanin, na primjer. Na koji podatak? Pa da 7 ili 9, ja sad ne mogu da se tačno setim, da je ispravnih vodovoda u Vojvodini. Da. Da Vojvođani uglavnom piju vodu koja nije dobra. Najlošiji kvalitet vode u celoj Srbiji je upravo u Vojvodini, pogotovo u Banatu, i to je nešto što je uslovljeno i geomorfološkim karakteristikama, ali tla... Imamo nekoga na vezi, pa ćemo se vratiti na Banat i na problem sa vodom. Dobroveče, izvalite. Halo, dobroveče, izvalite. Dobroveče. Izvalite, gospodine. Pa mi se zovem iz okoline Zrenjanina. Jel se čujemo? Da. Kažite. Pa mislim da ovaj gospodin što priča ovde na televiziji razmišlja isto kao i svi ostali, samo o fotelji. Kako to vidite? Na osnovu čega ste to zaključili? Pa, zato što ništa konkretno za sada nije rekao. Znači, samo neke fraze, neke, kako bi ja rekao... Pa da, voli čovjek više, čuje parolu. Dobro. A kažite mi, pošto ste, odakle ste tačno, odakle ste tačno, okolina Zrenjanina, da li vi imate problem sa vodom? Imaju. Odakle ste tačno, gospodine? Mi, ogroman problem sa vodom. Molim? Iz Perleza. Iz Perleza. Kakva je voda u Perlezu? Jer imate problem sa... Jer imate kanalizaciju u Perlezu? Koliko ja znam, ne imate. Da, svega ima osim vode. Znači, ima i goriva, ima znači i sumpora, ima i nafte, i ulja, i kamenca, znači i katastrofa. E, to je problem. A jer prolaze vozovi kroz Perlez ili je to sve ređe? Pa sve je problem, da vam kažem. Da. E, to je problem, a ne da li gospodin Čabradi razmišlja o fotelji. Hvala vam što nas gledate u Perlezu, pozdravite. Mogu da ga demantujem odmah, znači, kako, meni je drago, evo, da ste to rekli, ja razumem i branim vaše pravo da vi to tako vidite, to je u redu. Ja ne mogu da drugačije se ponašam i ne mogu da ga ubedim da ja drugačije radim, ali navešću jedan primer.
Mi smo kao zeleni samostalni ušli u parlament, na razgovoru bili kod predsjednika Republike pre 2,5-3 godine kad je formirana ova posljednja vlada, zato što je naš bio uslov, iako smo opozicija, da glasamo za novu vladu. Da se izdvoji posebno ministarstvo životne sredine. Znate šta smo tražili za to da mi glasamo za vladu? Ništa, iako nam je nuđeno fotelje, znači nisu fotelje. Ja razumem da ljudi tako gledaju sve, pa misle da je to svima, ali prosto molim da prihvate da postoje neki ljudi kojima je neški interes drugi, a ne samo fotelje. Imamo ponovno nekog na vezi. Dobroveče, izvalite. Dobroveče, da li me čujete? Da. Ovako, gospođo, ovo je jako lepo da se podsjetimo nekih stvari. Htela sam da pitam vaše gosta. 2015. godine u 7. mesecu Britanija je podnela Savetu bezbednosti predlog rezolucije kojom bi se Srbija i Republika Srpska proglasile jedine odgovorne za zločine u BiH i Srbi kao genocidni. Vaš gost, to treba da znaju Srbi, Elena Papuga, Čabardi, Čanak, Marinika Tepić, oni su potpisali rezoluciju, njih 9, Čedomir Jovanović, kojom su tražili da se u Skupštini donese Srbije, znači Čabardi je tražio da se Srbiji donese rezolucija kojom bi se Srbi proglasili genocidni. Moje pitanje glasi, da li bi on i kako bi on uopšte izašao, recimo u Hrvatskoj su sada napali Pupovca, on ne sve da izađe, on je žigotan. Nažalost, gospodine Čabardi, ja vas plaćam, Srbija vas plaća, Srbi, pretežno su Srbi u Srbiji. Vi ste pogotovo što ste izjavili da vi niste čisti Srbi. A zašto se pašćete onda u srpska bokla? Dobro. Dobro, nećemo više tako, ne možete, zašto se neki građanin, zašto tako srpska, koja su to srpska posla i koji su to građani u Srbiji koji ne bi trebalo se... Malo je ovo digresija od teme, ali evo već, pošto se gospođa uključila da... Dobar deo ljudi na sličan način razmišlja u ovoj zemlji i to je legitimno. Ako se busate u srpske grudi, recite mi gde ste bili 99. Ja sam bio u tenkovima koji su jedini srušili avion NATO-a. Nemojte mi saprodavati te priče. Ja sam verovatno nekoga uvredio što sam spomenuo Šešelja, pa se prozvao, pa sad ja se ne prezivam na ić, pa ćemo to... Što se tiče te rezolucije, laž je da je iko igde potpisao da je srpski narod genocidan, ja bi morao biti lud. Znači da ovo je moj narod, ja ovde živim, volim ovu zemlju, nemojte vam prodaju te priče da je neko od nas takvu rezoluciju potpisao. I ljude koje je nabrojala gospođa koji nisu večeras ovde, da su oni potpisali Čedomir Jovanović, gospodin Čanak i Marinika Tepić i ne znam koga je još spomenula. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče, izvolite. Halo. Izvolite. Malo pre sam zvao isto iz Prloza, samo rekli se da se prekinula veza, ali nije se prekinula veza. Dobro. To gospodin iz Perleza. Iz Perleza, kažite. Teo sam samo da kažem i ono što ste malo pre spomenuli u vezi Miloševića. Ja sam za vreme Miloševića bio dete. I sad su bila sretna vremena za razliku od sad ovih lopova, da vam kažem. Dobro. To što je Milošević rekao, sve je došlo i tako je. Znači, poslali smo robovi, znači, strancima, dolaze ovde, uzimaju našu zemlju, ne plaćaju nikome ništa. Ovaj Vučić daje kao neke plate, diže sve na osnovu tih plata, znači, gorivo, poreze, jade građane. Uskoro ćemo, gospodine, iz Perleza govoriti o poljoprivredi. Sve je došlo kako je bilo, on je bio zlatan za razliku od ovih koji su danas. Dobro. Hvala vam što ste se ponovo uključili. Uskoro ćemo govoriti o poljoprivredi, imaću jako dobru sagovornicu na tu temu, pa mislim da je to problem koji isto muči ovaj Banaćane. Ali sam ja dobro razumeo da je rekao da su bila svetija vremena. Da su bolje vremena, bila za vreme Miloševića. Mislim, mi svi kao deca pamtimo ta detinjstva lepo, ali ja sam, gospodine, te godine završavao studije, pa sam bio mobilisan, pa godinu dana sam u uniformi čuvao mostove mesto da studiram, tako da ne znam baš koliko je to lepo vreme, pa onda kad smo radili, svi se sećamo toga da smo kupovali na crno
i naftu i benzin jeste, i ta, ali, mislim, ali suština da. Gospodina Čavradi jeste, kada se gledaoci evo sada uključe, a to je uvek tako, mi smo pokušali večeras da govorimo o nekim o važnim temama, stvarima da. I lepšim temama, ali važnim stvarima vidite šta je i problemima. Ali niko nije rekao šta je sa ovih 200 kuća u Kolubarskom niko bazenu, to nije spomenuo, zašto ti ljudi umiru i šta da uradimo da to rešimo. Nego ćemo pričamo da li je bilo dobro za vreme Miloševića ili ne. O rezoluciji, o tome da li i 200 godina ćemo o tome da pričamo, a nama će reke da budu sve zagađenije, zemlja sve zagađenije, od vazduha ćemo da umiremo, a pričat ćemo i dalje šta je Čeda rekao. Zato sam ja vas na početku pitala koliko se zelena politika primila u Srbiji. Izgleda baš primila se, pa gledajte, znate zašto? Pa primila se, mi postojimo. U narednom periodu bit ćemo još veći, znači ono se prima. Polako, treba drvetu, da, treba drvetu da, da izraste. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, gospodine. Izvolite. Ja se izvinjavam, treći put isto iz Perleza. To zato što ste vi bili mobilisani, nije kriv Milošević, nego neko ko je teo da rasturi ovu Srbiju. A da ste vi bili malo složniji i da ste podržali tog Miloševića, ne bi ova Srbija nikad bila rasporena. Ali nije tema večeras. Ja jako volim što nas vi gledate u Perlezu, ali gledam, nije gledam. Tema Milošević. Uskoro je 5. oktobar. Nema veze. Obećavam 5. oktobra tema Milošević i sve oko Miloševića. Onda se uključite... Evo ovog zelenila, znači kad bude narod bio znači normalan, kad ne bude bio stoka, kad ne dobre. Bude bio bacao otpad, znači ko je kuda, kad javne službe budu radile svoj posao, onda će vam biti sve bolje. Dobre. Kako će se to dogoditi? Samo od sebe? Pa neće se dogoditi samo od sebe. Pa šta da uradimo? Zato što narod nema svest. Prvo treba da se promenimo mi sami. Pa evo, uključite se, menjajte im svest. Dobro, hvala vam, hvala vam. Ja mislim da možda još jedan gledalac ako se uključi, ali moram da se vratim na ovu priču o vodi, jer to jeste problem i u Perlezu i sami ste rekli. Rekli ste voda Vojvodine. Da. U Vojvodini. Prosto vodim nacionalnu stranku i ja sam iz Novog Sada i naravno znam više problema i u Novom Sadu i u Vojvodini, ali hoću vam kažem, jeste problem voda Vojvodine. Ali znate šta je još problem? Samo 55% domaćinstava u ovoj zemlji ima kanalizaciju. Jeste. Možete zamisliti u 21. veku, a onda će opet neko da priča 99. a uranijuma, 45% ljudi nema kanalizaciju. Računali sve, mislim, to nešto na dnevnom nivou, pola miliona kubika otpadnih voda koje guramo u zemlju, guramo u vodu, koju pijemo i zemlju, odakle jedemo plodove. I to je onda opet nama neko drugo kriv. Ali i u velike gradovima budemo... direktno u reke, u Dunavi, u Savu. To je poseban problem. Je poseban u Vojvodini problem. Naravno isto poseban da. Problem. Evo, ja mislim, nadam se, tamo su i naši aktivisti, dosta aktivni, gospodin Jankov sa svojim saradnicima. Izgurana je priča, valjda, konačno te fabrike vode, pa ajde vidjet ćemo da, da bar Zrenjanin reši. Ja malo ubrzavam, izvinjavam se što vam možda i uskačem, zato što je ostalo malo vremena, ali uključit ćemo još vas i onda kraj. Dobroveče, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Zovem tu iz okoline Rume. Dobro. Ovo, kako ministarstvo za unapređenje životne sredine, prema mom mišljenju, ne bi trebalo uopšte ni da postoji. Zato što gledam i onu zelenu patrolu, šta se sve radi, gdje se sve izbacuje taj otpad, šta i podnesu se te krivične prijave, ovamo, onamo, niko ni za šta ne odgovara. Da. Šta vi mislite o tom? Evo, reći ću hvala šta vam, gospodine, hvala. Na ovom pitanju, to je pravo pitanje za večerašnju emisiju. Jeste, odlično je, hvala na pitanju. Upravo suprotno, jer ako svi gledamo neke zelene patrole, neki Goran tamo rekao, ovo, eto, vidiš, tako treba, mi moramo napraviti sistem. Taj sistem se u životnoj sredini oličava kroz Ministarstvo životne sredine. Iako sam se borio da ono postoji posebno, ja nisam zadovoljan kako oni rade. Ali to ne znači ja treba da ga ukinemo, mi će, valjda treba da ga popravimo da bolje radi. Ja u to verujem. Ja, kako vam kažem, pa neće neko s kamerom, ni vaša televizija, ni gledalac, ni ja moći da to reše zato što smo rekli, eto, te deponije. Ono što treba je da postavimo sistem. Ono što nam vrlo često podmeću, moram da naglasim, je da kažu da naši građani
ne znaju, nisu spremni. Verujte, 25 godina sam u poslovima s otpadom. Ekspert sam u oblasti, to je, eto, deluje neskromno, ali jesam. I znam da naši građani hoće da učestvuju, nego znate šta je problem? Ljudi koji odlučuju o tome ne znaju da postave sistem, ne znaju, ubeđen sam, većina njih, i vi nemate kako da reciklirate, na primjer. Znači, ne možemo mi da napademo Ministarstvo životne sredine, kažemo treba ga ugasiti, jer je to jedan ogroman iskorak što smo uspeli konačno da ga izdvojimo posebno. E sad, jel ne radi dobro? Ajde da ga menjamo. Ja sam tog ministra podržao prve godine kao da je iz naše stranke, iako je on vlast, ja sam u opozicioni. Nakon toga, kada sam video nema rezultata, ja sad od njega očekujem da da ostavku. Da. Prosto da oslobodi mesto. Ovo ste jako dobro rekli, gospodine Čabrada, i naši građani to znaju, a dokaz da to znaju je kada odu u neku uređenu zemlju, onda znaju da... Sve funkcioniše kako treba. Funkcioniše, znaju gde treba da bace papir, gde treba da bace limenke. Pojete da razgovaramo, da se osvešćujemo, da menjamo ove koji utiču na taj sistem. Ali na što nama liči Novi Sad, ko je za to odgovoran? Odgovorni smo i mi sami što bacamo đubre pored kontejnera, odgovorni su... Ali to je tako lako rešivo, ja vam tvrdim, ne Novi Sad, gradskih preduzeća koji... Vi znate, u Srbiji u ovom momentu imate 4000 divljih deponija. Pa zašto to država ne reši? Kako vam kažem, šta mi se reši spaljivanjem otpada, to je besmislica. Toliki potencijal je, računali smo, 100 miliona eura Srbija godišnje, mi svi bacimo na ta smetlišta. Zamislite 100 miliona eura, za 10 godina milijarda eura. Sigurno je bačeno plastike, kartona, metala, limenki. Zamislite da tu iskoristimo. Najbogatijih zemalja, a sve recikliraju. Ništa ne bacaju. E, borit ćemo se da to menjamo i da budemo bolji. Ali vidite, gospodine Čabradi, mi smo večeras pokušali i nadam se da smo uspeli za ovih 50 minuta da govorimo o nekim drugim temama, ali imam utisak da će se u narednim mesecima opet više govoriti možda o Kosovu i o izborima. I glavna tema će biti ko bojkotuje, ko ne bojkotuje, a ovi jadnici što umiru tamo 50 km od nas, većinu nije briga, kako vam kažem, to treba promeniti. I o vodi koju piju Banaćani. Hvala vam što ste večeras bili gost. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas večeras gledali. Volim kad se uključujete, možete da pitate bilo šta, možete da komentarišete, ali nije dobro kada se udaljimo od teme. Evo, obećala sam poljoprivreda, 5. oktobar, priča o Miloševiću. Gledajte televiziju Kanal 9 i emisiju Otvoreni ekran. Mi se vidimo u četvrtak. U četvrtak ćemo malo više pričati o izborima i o bojkotu. Laku noć.